30 година, како радим у Прва мају. Веќе 4 месеца плату не примам. До здравствена књижица нема. Радни стаж није повесан. Слажем се са колегиницама шта су рекли. Јер немамо чиме да сте, значи, немамо чега да живимо више. Немамо чега. Знате да можете здравље своје тако да нарушите? Знамо, јасно нам је све. Они су нама нарушили, значи, здравље још одмах, како су престали плати да нам дају и све.